Naši sledeći gosti, u stvari gošće su Ana Pflug, direktor Baletskog centra i balerina Marija Mirjanić. Razgovarat ćemo o predstavi Uobraženi prinčevi koja će u narednih nekoliko dana biti izvedena u pozorištu Dadov. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Gospođice Pflug, u ovoj predstavi učestvuje veliki broj dece. Kažite nam koliko su oni uzrasta? Pa ovdje su 3 do 11 godina i tu je prvi razred osnovne baletske škole koji su nešto malo stariji, to je 12 godina. Ova predstava je deo većeg baletskog projekta, ako se ne varam. Jeste, u pitanju je baletski projekat, baletsko pozorište za decu, koje smo mi započeli pre nekih, pa da kažem, 3-4 godine, gde smo imali ideju da napravimo puno baletskih predstava, ali koje bi bile primenjene dečijem interesovanju. Znači da ne budu toliko ozbiljne, da opet mogu deca da isprate i da pre svega glavni učesnici budu deca. I tako smo napravili čak 6 predstava, ovo je jedna od njih. Premijera ove predstave izvedena je pre godinu dana uz podršku Ministarstva kulture. Jeste, da, to je bilo stvarno jedan veliki projekat. Te godine smo dobili podršku za još jedan projekat, Dečiji baletski festival, i ova predstava je bila zaista imala odličan odziv, tako da smo odlučili da ove godine napravimo čak 6 predstava, da će biti preko 150 dece u 6 postava. A kako baletsku umetnost prilagoditi dečijim potrebama i interesovanjima? Pa pre svega je jako bitno da se deca zainteresuju, znači da bude jako interesantna radnja, da tu budu lepi kostimi, prepoznatljiva muzika i naravno da negde postoji neka dobra atmosfera, da ne kažem baš zabava. A da li interesovanje za balet i dalje više pokazuju devojčice od dečaka? Pa znate šta je sad, iz nekog svog iskustva ne mogu da kažem da su sad to više dečaci, ali mi imamo zaista jako puno dečaka u školi. Uvek imamo barem 4-5 dečaka koji čak nose i glavne uloge i jako vole da idu. Naravno, to su obično, da kažem, braća od sestara, tako kreće sve, ali nikad nismo bili bez dečaka, tako da ne mogu da kažem da nema interesovanja. Dobro. Mirjana, koliko ti imaš godina i koliko dugo se baviš baletom? Imam 8 godina i bavim se baletom od 4 godine. Od 4 godine? A odakle tvoje interesovanje za balet? Pa... Zašto baš želiš da budeš balerina? Pa sviđa mi se da budem balerina i sviđa mi se kako starije balerine igraju i onda hoću i ja tako. A da li je teško biti balerina? Pa malo. Nekad da, nekad nije. A da li moraš nečega da se odričeš jer moraš da ideš na časove baleta? Dok se tvoji drugari igraju, ti moraš da ideš na časove baleta. Da li ti je to problem ili baš voliš da ideš na te časove? Pa baš volim da idem na balet i nije mi problem. Nije ti problem, to je divno. Radnja predstave je smeštena u Rusiji na jednom dvoru gde braća Uobraženko i Narcisku upadaju u nevolju kada im dvoglava Ždaja otme oca. Nećemo da otkrivamo šta se dalje dešava, ali vi nam sada kažite kakav je izazov bio raditi ovu predstavu sa decom različitog uzrasta? To je ogroman izazov, ali je zaista jako interesantno. Mislim da je to tako jedna divna atmosfera i svi se zabavljaju i zaista svima je to nešto novo. Puno deca to prvi put nastupa. To su jako mala deca i zaista nekad, pošto jako puno deca ima u školi, deca se za prvi put upoznaju neke drugare na toj predstavi. Mislim da to bude onako, čak se desi da idu u istu školu. Mislim, to bude stvarno fantastično. Kažite nam kada je predstava? Predstava premijerno danas, 3. decembra, zatim 4., 10., 11., 23. i 29. decembra. Odlično. Marija, hoćeš ti nešto sada da nam odigraš? Hoćem. Hoćeš, a šta ćeš nam odigrati? Solo tačkom. Uživajte, poštovani gledaoci.